U vreme velikih postova, kao i slava koje se obeležavaju tokom njihovog trajanja, nezaobilazni deo posne trpeze su šaran i svi delikatesi koji se od njega pripremaju. U moru poskupljenja od novembra do aprila šaran je poskupeo preko 40%, ali mnogo veći problem u ovom trenutku je činjenica da šarana u ribarnicama uopšte nema. Nema ga. U principu je bilo slabo tokom celog posta, ali sada je to doživelo vrhunac i ovih dana baš i nema. U ponudi možda ako poneki ribnjak ima, vrlo je teško naći i ograničene su količine. Cena je neizvesna, znači oni određuju cenu prilikom svake isporuke i tu ne može se utiče ništa. Nije situacija kao što je bila prethodnih godina kada je toga bilo u izobilju, moglo je da se taktizira i sa cenom i sa nabavkom. Sad znači bukvalno ribarnice moraju da mole ribnjake za nešto malo ribe, međutim i oni nemaju, nije da oni neće da nama to isporuče, nego jednostavno nema. Ukoliko negde nađete šarana u ribarnici, kilogram očišćene sveže ribe koštaće vas od 570 do 700 dinara u zavisnosti od mesta na kome kupujete. Mušterije međutim dolaze i raspituju se da li će šarana biti u ponudi za praznike. Ne možemo jednostavno da im obećamo, jer nekada se to radilo onako baš bez ikakvih problema, lagodno, znači uzmemo, primimo rezervaciju i obećamo im za slavu. Sad ne obećavamo, nego imamo možda nešto malo što smo mi pripremili za neke ljude kojima smo već obećali, pa to smo slonili, ovako uredili, slonili, ali to je beznačajno. A znači ovo sad kako će biti dalje, ne znam. Oni koji uspeju da dođu do šarana u ribnjacima imaju potvrdu o njenom poreklu, ali se postavlja pitanje da li postoje drugi putevi nabavke ove vrste ribe. Zabranjeno, znači iz otvorenih voda loviti ribu. Šaran je u zabranju od 1. aprila do 31. maja. Tako da, to je karakterističan ribolov. Som, smuć, se jure, traže se. A šaran se čeka i hrani. Ima li onih koji čekaju šarana? Pa to je moja pitanja. Nisam ih primetio. Sada od prvog nisam ih primetio. Obilazim vodu, prolazim često, nisam ih primetio. Na našem ribolovnom području ima 6 registrovanih privrednih alasa, ali i veliki broj ribolovaca, koji smatraju da šaran migrira, uprkos činjenici da je Sava reka bogata šaranskom ribom. Nije ga bilo 20 godina pre toga, pa je se pojavio 4-5 godina, bilo je ga baš dosta puno, i sad je ponovo nestao, kao da je migrirao. Sada nije vreme za lov šarana, pogotovo po jakoj vodi. I šaran je specifičan malo za pecanje, tu mora da se pronađe dobro mesto i da se hrani. Mora da se hrani mesec, dva dana, pa tek posle toga da se peca. Dok ribolovci budu čekali datum i uslove za pecanje šarana, mi ćemo se nadati da će ribarnice, bar za veliki petak, biti snabdevene ovom nama omiljenom ribom. Ako baš i ne stigne, dostojno ga može zameniti amur, čija je trenutna, što ne znači i konačna cena, 500 dinara za kilogram. Isto kao šaranska, da, odlično. Čak je malo i posnije, možda i lepše, ko ne voli masno.